jer meni je žena najljepši deo Božje kreacije. Njegovo umetničko delo koje je jedinstveno, neuporedivo sa bilo čime i jednostavno nezamenljivo. Na književnoj večeri Mometa Stefanovića ljubitelji pisane reči mogli su da čuju segmente knjige O ženi koju voliš. Upoznali su se sa knjigom koja se bavi emocijama, međuljudskim odnosima, kao i odnosa između muškarca i žene. Pa sam neko rešio da ove večeri druženja i da kažem prezentacije ili promocije knjige i ove književne večeri malo drugačije izgledaju od uobičajenih. Ja bih nekako da i vi učestvujete u svemu ovome, jer nemam ja puno toga vama da kaže koliko imate u stvari vi meni, koliko treba da razmenjujemo i energiju, i reči, i sve ono proživljeno, što reče malo pre ova dama, i preživljeno. Ženu ne moraš ništa da pitaš, a sve će da ti kaže. Reči su pisa koji svojim aforizmima, mislima na papiru i rečima osvaja ženska srca. Ženu ne moraš ništa da pitaš, a sve će da ti kaže. Samo je potrebno da je malo oslušneš puls. Sad se vratim na to pitanje, da pokušaš da je razumeš, da pokušaš da je čuješ najpre. I ona ti sve kaže. I rečima, i pokretima, i ćutanjem, i uzdasima, i kako god. Ali ti sve kaže. Ali šta vredi kad mi od sebe ne čujemo ženu. Tako da, ja se trudim stvarno da razumem žene, ne želim da ih upoznam jer šta bi radio do kraja života, nego ih upoznao i dalje. Mnogo su mi interesante, mnogo su mi zanimljivi. Pisac je u okviru ovogodišnje književne kolonije govorio o njegovom motivu pisanja i kako je nastalo sve ono što danas radi. Znači, ideja moja je bila, i ovi tekstovi su u stvari moje obraćanje i moj obračun sa samim sobom. I onda kada mi se jave na Instagramu ili na Facebooku, napišem neki tekst i tu se pojavi nekih 100, 200, 300, 500, nije bitno koliko ljudi, uglavnom žena koje odobravaju i kažu da, tako bi muškarac trebalo da se ponaša prema ženi, a onda se jave dva muškarca koja kažu ne treba tako se ponaša prema ženi. Poveda mi muškarci bolje znamo od vas žena na koji način bi mi trebalo da se ponašamo prema vama, da vi budete zadovoljene i mirne pre nego srećne. Mome Stefanović, poznati srpski pisac koji akcenat stavlja na muško-ženskim odnosima, kaže da jedna od njegovih priča govori o tome da, kako je počeo da brani ženu, počeo da brani ljubav.